Poštovani gledalci, nalazimo se u studiju Hype televizije sa Sofijom Gačić, psihologom. Pre svega, dobrodošla i kako si? Hvala ti na ovako lepoj najavi, bolje te našla i mogu da kažem da sam odlična. Evo, ti si već više puta gostovala kod nas, ali eto, ja bih se zamolila da se ti još jednom predstaviš našim gledalcima. Da, ja sam Sofija Gačić, magistar psihologije i psihoterapeut, bavim se kognitivno-bihevioralnom terapijom i svoju praksu održavam online. Evo, možemo da primetimo, na društvenim mrežama često deliš slike sa putovanja. Kako provodiš ovo leto? Pa ovo leto, mogu da kažem da je meni leto počelo u aprilu. Eto, ja sam od aprila na moru i evo sada već tu sam došla na nedelju dana u Srbiju i već evo imam planove gde ću dalje na more. Tako da eto, ovo leto provodim morski. A kaži mi koja je tvoja sljedeća destinacija koju ćeš posjetiti? Azurna obala. O, pa prelepo. Evo, ja moram da te pitam, ti si u stvari, da zaključim, da si ti jedna od rijetkih psihologa koja rado komentariše ličnosti sa javne scene, pa me zanima da li ti je nekad nešto neko zamerio i da li si nekad onako naišla na neku kritiku zašto si tako iskomentarisala nešto? Nikada nisam direktno od tih ljudi koje sam komentarisala čula nešto loše, ali sam čula da su oni nekim drugima govorili i onda sam ja uvijek tražila da se suočim sa njima, jer apsolutno sve što ja kažem, ja sam vrlo pragmatična, da se mi razumijem u svojim izjavama i ja sam toga svesna. Ali sve što ja kažem je akademski potkovano. Niko od tih ljudi koje sam ja komentarisala meni nisu ni dragi ni manje dragi. Ja te ljude većinom ne poznajem uopšte, neke poznajem vrlo površno i apsolutno bilo šta što sam rekla nije bilo pristrasno. Dakle, svaki put kažem nešto što potpuno proizilazi iz stanovišta moje struke i nešto što na kraju krajeva možete i da proverite s mojim drugim kolegama da li je to tako. A u ostalom, sve što sam rekla stojim apsolutno iza toga, tako da mislim da svi ti ljudi koji su svesni da sam ja samo psiholog, a ne komentator realitija ili komentator ko se kako obukao i tako dalje, mislim da kada ljudi se prisete moje profesije, da onda shvate da zapravo ništa nije njima upućeno lično. Jasno. Evo, sad si se dotakla realitija, to će nekako danas i biti naša tema, s obzirom da se ovaj reality završio. Nas zanima, ti uvek onako jako podrobno to sve objasniš i gledalcima to jako zanimljivo da čuju. Pa hajde da krenemo od pobednice Anite Stanojlović. Je li tako, ona je pobedila? Šta misliš o njoj i generalno o tom odnosu prvo sa Matorom, pa posle sa Anđelom? Anita, pre svega moram da kažem da sam vrlo začuđena da je ona pobednica realitija. Po meni pobednik realitija treba da bude neko ko je pokazao određene dobre osobine, ko je bio interesantan gledaocima, ko je nešto doprineo, jer realitija je zapravo slika društva. I ako je slika našeg društva Anita i ako je ona dobar predstavnik našeg društva, mi treba da se dosta zapitam u kom je stanju naše društvo. Zašto? Anita je devojka koja je pre svega, kada je prvi put ušla u reality, ušla sa pričom da ona maloletna rodila dete bez vezivanja za partnera, da je ona nije bila sigurna u svoju seksualnost, onda je to istraživala, pa smo svi to negde prepisivali njenim mladim godinama, na iskustvo, ona iz male sredine i tako dalje, gde je ona bila vrlo direktna i otvorena u tome da je ona gej orijentacije. I mi smo, da kaže, manje više, većina ljudi je poverovala u to, gde je ona prikazala veliku ljubav prema Matoru, ona je čak jurila Matoru i nekako je to sve dobilo jednu onako slatku priču. Da je bila recimo ona prošle sezone pobednik, meni bi to imalo mnogo više smisla, jer je ona po meni u prošloj sezoni pokazala mnogo bolje osobine. Mi vidimo sada ovde jednu devojku koja je u startu ušla, da kažem, sa jednim malo pretencioznim stavom, jer je ona već bila sigurna u tom braku. Očigledno je to radila osmišljeno. Ne mogu da kažem proračunato, jer mislim da ona nema neke mentalne kapacitete da previše dobro računa, ali ima onu lukavost. I ta njena lukavost, koja je jedna vrlo primitivna osobina, zapravo koja je evolucijski usađena praljudima, koju ona eto ima sada u ovom 21. veku, ona je to iskoristila tako što je ušla u novi odnos. Pre toga je otkriveno da je imala dopisivanje sa nekim drugim ljudima i da je već ona imala neke, da kažem, pokazivala je znake neverstva. Međutim,
Ona je mislila da će ona kroz odnos sa Anđelom da potpuno opere tu neku svoju prošlost i da će ona sad jednom da bude jedna straight mlada devojka koja tu ima lepog dečka i da su oni tako lepi, slatki, mladi i da će oni sad tako da se vole. Međutim, ono što bih ja rekla da je glavni Anitin problem, osim tog ograničenog mentalnog kapaciteta, jeste njen odnos sa porodicom. Ona je više puta govorila najružnije stvari o svojoj majci, a svi znamo da većina trauma potiče upravo od odnosa sa majkom. Mislim da je Anita jedno duboko istraumirano biće kojem je i tekako potrebna terapija. Ona može da bude neko ko, da kažem, zamaže oči, da se tako jednostavno izrazim publici. I na koji način ona došla do te pobede, zaista mi nije jasno. Evo, ja pokušavam to da analiziram sve ovo vreme, ali ne znam što je ona to pokazala da bi bila pobednica. U redu, jako interesantno viđenje toga. Evo, ja moram da te pitam, kad smo već kod Anite, Anđelo nekako ide uz nju odmah pored. Da. Šta misliš o njemu? Pa Anđelo je momak koji je pokazao ne baš tako jak karakter. I meni je žao. Mislim da Anđelo nije loš momak. Mislim da je on dečko koji ima svoje kvalitete, da je jako lepo vaspitan pre svega. I on je, na primjer, kad je prvi put ušao u reality, ja sam to gledala kad je bio sa Teodorom, on je stvarno bio jedan, oni su bili, kažem, jedan par za primjer. Bili su veoma sladak, lep, mlad par koji, eto, on je nastavio da ulazi u te sezone realitija naredne. I nekako mislim da je ovoj sezoni tako bespotrebno, se kažem, zakačio za Anitu, jer je on to iskoristio. On je već nekoliko puta bio u reality, on je već negde naučio kako tu stvari funkcionišu i vidio da će možda biti interesantno da on uđe sa Anitom u odnos, jer realno on nije imao neku drugu priču koja bi ga održala tako daleko. Koliko sam videla, on se visoko plasirao. I samim tim mislim da Anđelo u suštini je momak koji se nije usmerio dovoljno u životu. On više nije tako ni mladi, on ima 30 godina i nekako mislim da je imao neke druge kvalitete u životu da se, pa i kroz realitija i van realitija da se usmeri, ali Anđelo takođe, mogli smo da primetimo, ima onako neobičan odnos sa majkom, koliko i on je sam rekao da je njegova majka vrlo stroga kad je u pitanju izbor njegovih partnerki, gde, koliko sam shvatila, još uvek nije upoznao Anitu sa svojom majkom, što mi je isto onako čudno. Oni su tamo proveli toliko meseci zajedno, koliko znam i dalje su zajedno. Tako da mislim da njen odnos sa majkom i njegov odnos sa majkom, koji su vrlo specifični, jedan i drugi, mogu da utiču loše na tu vezu. A ovako, po tvojoj nekoj psihološkoj proceni, da li ove dve osobe imaju taj neki predispoziciju, neku, da kažem, da ostanu u daljoj vezi nakon što se ovaj reality završio? Po nekoj analizi njihovog ponašanja, govora tela kada su zajedno, ne bih rekla da je tu neka velika ljubav u pitanju. Anita je devojka koja ima afektivnu vezanost za partnera i to je imala za svoju partnerku pre. Po njoj vidimo da je ona, ono, skače bukvalno na svoje partnere, fizički im ne da odlaze, što imaju još neki učesnici realitija tu osobinu, ali Anita je baš tipičan primjer toga i tu se vidi da je bila dosta odbačena od strane jednog ili oba roditelja u detinjstvu. S druge strane, Anđelo je nju doslovno fizički sklanja od sebe u tim nekim momentima, što je meni bio potpuno znak jedne hladnokrvnosti. Ne hladnokrvnosti njega u smislu da on psihopata, daleko od toga, nego prosto smatram da on time pokazivao skloni se od mene, nemoj da mi budeš non stop tu. Ona je njemu i zamerala to i bila je onako frustrirana na tim momentima kada on je kaže ostavi me malo na miru. Tako da mislim da to iz toga možemo da vidimo da tu nije baš neka velika ljubav u pitanju. Ovu sezonu su, čini mi se, baš obeležile te neke turbulentne i veze i odnosi. Pa evo, hajde da prokomentarišemo Ivana i Jelenu Marinković. Možeš i pona osoba, a i ovako sad. Pa da, Ivan i Jelena Marinković su onako bili iznenađenje uopšte kada se sve ono desilo na kraju. I Ivan je, ja uvek to volim da kažem, Ivan je apsolutno jedan od najinteligentnijih i formalno najobrazovanijih i neformalno najobrazovanijih učesnika realitija ikada. Međutim, Ivan imao taj problem sa alkoholom i što se kasnije ponovo ispostavilo da nije do kraja izlečeno. Kada imate porok, bez obzira da li je to neki hemijski porok ili bihevioralni porok, to u startu jako je teško biti u zdravom odnosu sa osobom koja ima porok. Pogotovo kada taj porok pređe u neku kliničku sliku, kada to postaje ozbiljan problem, ne znam koliko mora da bude jak vaš partner da bi sa tim uopšte izašao na kraj. Jelena, s druge strane, ja ne znam njen background, ne znam ništa o njoj od ranije. Ja sam nju prvi put videla kada je ušla u zadrugu sa
Ivanom. I ona se meni čini da je ona tu, da kažem, dominantnija u tom odnosu. Čini mi se da je ona izašla iz svoje ženske energije u odnosu sa njim i da je u stvari ona ušla u mušku energiju, a tada se upravo stvaraju disbalansi u odnosima. Dakle, kada imamo jedan straight odnos muškarca i žene, žena mora da bude u ženskoj energiji, muškarac u muškoj. Ona je moguće iz ljubavi prema njemu negde nesvesno ušla u tu mušku energiju kako bi spasila taj odnos. I samim tim je ugušila svoju žensku energiju. Neminovno je da to eskalira da li prevarom. U svakom slučaju počinje nezadovoljstvom, ali može da završi prevarom, nekim naglim raskidom i tako dalje. Takvi odnosi su osuđeni na propast. Da li misliš da će oni uspeti da prevaziđu sve ovo? Pa sad to već je možda pitanje više za nekog astrologa, numerologa, ali u suštini ovdje mogu da kažem da se radi o dve odrasle osobe i ukoliko je njihova ljubav jača od toga svega, oni mogu ponovo da pokušaju. Ja uvek kažem, uvek treba dati šansu ljubavi, ako je to stvarno ljubav, uvek treba dati šansu, ali ostane nam da vidimo. Evo, ja nekako smatram da je vama psiholozima možda najzanimljiviji za komentarisanje ša, jer on stvarno je jako inspirativan. Pa hajde, eto, kako ti nama možeš da objasniš šta se s njim dešava? Pa on je, ja to uvek govorim, on je nestabilna ličnost, potpuno. I on je čovjek koji je konstantno u jednoj energiji frustracije. I to je čovjek koji ima konstantnu potrebu da ponavlja, znaš ti ko sam ja, jel zna ona ko sam ja. Ja kada čujem tu rečenicu, ja mislim, ne samo ja, svi kad čujemo tu rečenicu, digne nam se kosa na glavi. I to je nešto što, ja njega ne osuđujem za to, naravno imam razumevanja zašto on to govori. On je prosto nezadovoljan. I on iz tih razloga, pošto se generalno osjećao inferiorno i u odnosu sa svojom prvom ženom, koja je definitivno bila neko ko otprilike njegov održava u životu, što smo mogli da vidimo, on je posle tog braka isključivo ulazio u veze sa devojkama koje mogu da mu budu ćerke. Ja ne smatram da je on ima neke nastranosti, daleko od toga. Mislim samo da on ima potrebu da bude dominantan u odnosu, pa makar to bilo i po godinama. I uglavnom je nalazio neke devojke koje su već imale neke probleme, koje su bile na bilo koji način problematične, kako će on sada njih, da kažem, da tetoši, da on od njih napravi nekog nešto, da njih useli u svoj stan i tako, da ih oženi šta već. I kroz te odnose sa tim devojkama i on čak dobio obrnuto ono, od onog što je želeo, on je dobio kontraefekat. One su sve njega ponižavale, manipulisale, igrale se sa njim, da je to njemu izazivalo još veću frustraciju. Meni je žao što je to tako. Ša je neko koga ja pamtim iz svog djetinjstva kao veliku zvezdu sa velikim hitovima, kao čovjeka koji je bio, da kažem, cool. I kada se pojavio prvi put u realitiju pre 10-15 godina, on je i tada bio onako sasvim u redu, ali mislim da kako vreme prolazi, da on ruši svoj integritet, svoj identitet i sve ostalo što ide uz to, upravo ulaskom i tim nenormalnim ljubomornim ispadima. Mislim da je kod njega centar svega nesigurnost i ta labilnost karaktera. On umjesto što ulazi u te veze, mislim da bi bilo mnogo bolje da se malo posveti radu na sebi. Hvala ti na tom objašnjenju. Evo, moram te pitati i za Mionu, koja je njegova partnerka. Svašta se pričate, zajedno su te, nisu zajedno. Eto, zadnja neka vest je da su ipak kao uspjeli da održe taj kontakt. Koji je njen motiv? Mnogi kažu da je ona jako proračunata i da je sve to što su zajedno razlog, zapravo je ona misleći on njoj malo i da pomogne, jel te, u karijeri. Kako je viđenje? Šta struka kaže? Pa, ono što sam ja mogla da vidim jeste to da je ona definitivno devojka koja želi da se po svaku cenu probije, da bude poznata, da bude javna ličnost. I to je sasvim u redu, ali raditi to, igrati se s nečijim emocijama baš i nije u redu. Ona je videla i ona ima tu socijalnu inteligenciju i ona je videla njegove najslabije tačke i tako je hladnokrvno to iskorištavala, da je prosto meni bilo na momente neverovatno da jedna tako mlada devojka, jednog odraslog čovjeka, uspeva tako da izmanipuliše. I ona je to radila potpuno hladnokrvno. Ja mislim kad bismo sad uradili neke određene testove da bismo kod Mirne mogli da vidimo određene znake, pa čak i psihoticizma. Ali u suštini nedostatak empatije, odsustvo empatije u velikoj meri, što ukazuje na ovo prethodno što sam rekla. Tako da mislim da Mirna u suštini ona i može da ostane u tom odnosu ako ona vidi da ona tu ima u tom smislu koristi, da ona postane poznata, da može li s njima neki duet ili kako već. Ali u svakom slučaju, ja tu s njene strane ne vidim neku veliku emociju.
Isto pitanje za Janjuša i Aneli. Znamo, ok, oni nisu zajedno, ali eto, svašta se tu desilo. Tu je Jasmin umešan kao spoljašnja ličnost koja je jako puno bila zastupljena, kao i njena sestra Sita. Eto, malo o tome sad. To je baš Televisa presenta. Yes. To je, taj odnos, meni je toliko bilo teško to da ispratim, jer tu su se pojavljivali i neki ljudi koji nisu u zadruzi. Tu su se pojavljivale, mislim, onda se desilo ono samoubistvo Janjuševog brata. Mislim, što je bilo stvarno tragedija, onako, ne znam, pojavljala se sestra od Aneli. Ja sam na kraju potpuno u jednom momentu izgubila nit šta se tu tačno dešava i rekla sam, ok, sad ću samo da pratim šta se dešava u zadruzi, a ovo ostalo svako daje potpuno oprečne izjave. Čak su davali kontradiktorne neke izjave, ali ono što mogu, što sam mogla da primetim u odnosu Janjuša i Aneli jeste to da je Janjuš, mislim da je Janjuš vrlo iskreno ušao u taj odnos, da je on, njemu realno nije bila potrebna priča ni sa jednom devojkom, ni sa jednom ženom, jer je on ušao kao neko ko planira da se pomiri, da obnovi svoju porodicu sa svojom bivšom, da ostane u dobrim odnosima, on je stalno spominjao svoju ćerku. I mislim da je on negde iskreno ušao taj odnos sa Aneli. S druge strane, Aneli je konstantno bila u jednoj u pripravnosti. I stalno je posmatrala i razmišljala kako će da odreaguje. Nekad su te reakcije, bile su i pogrešne često, ali mislim da ona, slično kao i Mijana, bila jako željna tih reflektora i bila jako željna te neke slave, popularnosti i tako dalje. I mislim da je ona vrlo proračunato ušla u taj odnos. E sada, ono što se kasnije dešavalo, moguće i mogla sam da primetim kod nje i određene emocije prema njemu, i kad se desila ta trudnoća i te neke stvari, tu se već, u tim momentima već pričamo o nekim hormonima, o hormonskim reakcijama i tu se previše toga jednostavno pomešalo i emocije, mislim da su tu već počele same sa sobom igrati i da je u tim momentima jako teško uopšte izdefinisati ko je tu iskren, ko nije iskren. Bili su u konfuziji, da budemo realni, i ona i on. I ta veza je sama po sebi jako toksično bila. Ona je, mislim, ljubomorna žena, s druge strane on je čovjek koji ne zna šta hoće, on je, ja uvijek kažem, Janjuš je jako infantilan i on je jedno dete zarobljeno u telu tako velikog, krupnog čovjeka i mislim da je spoj njih dvoje kao ličnosti jako teško održiv. Malo pa smo pričali o Mioni, njen bivši momak Stanislav ušao je kako bi raskrinkao Ša, kako bi mu se suprotstavio. Na kraju je ušao u vezu sa Majom. Pa eto, Maja kao Maja. Maja, možete da je volite ili ne volite, ali Maja je nekako ja uvijek vrcava, zanimljiva. Da, ona je ona. Da. Ona je autentična. Ona je ona. A mene zanima, eto, taj odnos sa Stanislavom, vidjeli smo kakav je bio. Nekako poklopili su se u suštini, ali mnogi kažu da od toga nema ništa, kad Maja izađe napolje, Maja, Maja i to je to. Šta ti misliš o tome? Pa da, Maja, Maja, to je, tu nema više. Ja sam toliko puta pričala i o njoj i komentarisala kada me pitaju u emisijama, ali nekako Maja je odlučila da njoj nema pomoći. Ona je odabrala da njoj nema pomoći i ona tako živi i super. Bravo. Za to je, ok, to je njen život, ali Stanislav je tu ušao s vrlo jasnom namerom. Mislim, apsolutno. I kada sam gledala onaj razgovor Stanislava i Mione, ja sam tu primetila mnogo više emocije i strasti nego između njega i Maje, na primjer. Tu apsolutno je bila ona jedna tabula raza. Apsolutno ni s njene ni s njegove strane nisam mogla da vidim nikakvu iskru. Tako da mislim da su i Maja i Stanislav, Maja je bilo bitno samo da ima nekoga. Stanislavu je to bilo, ajde okej, okay, malo ćemo držati ova priča o realitiju. Stanislav je meni, moram da priznam, toliko bio dosadan. I mislim da je on, da je njemu reality jedna potpuno promašena tema. U redu, on imao nameru zašto je ušao i to je sve okej. Okay. I on jeste bio onako razlog svađa Mione i Šaj i sigurna sam da on uživa u tome. Ali Stanislav kao Stanislav nije uopšte preterano intrigantan i zanimljiv kao ličnost da bi ja sad tu imala nekih preteranih analiza. Nisam imala šta u suštini tu ni da analiziram. Je on čovjek onako običan. Evo, kada su parovi u pitanju, moram te još pitati za Anđelu Šparavalo i za Bojanu. Ok, one su okončale svoj odnos. Anđela je rekla da ne želi više da vidi u životu. E, to je baš, ja mislim, jedno pitanje za psihologa. To je jedan tako težak odnos. Meni je bilo mučno prosto da ih gledam, ali nisam mogla da prestanem jer me je zanimalo šta je tu u stvari u korenu.
Anđeli, šta je u korenu Bojane, šta je to u njima da imaju tako jedan težak odnos? Tu su naravno umešane i porodice. U momentu kada se umeša porodica, tada odnos postaje još teži. Anđela je bila konstantno u strahu jer je dobijala informacije od porodice, čak i ulazila njena porodica. Mislim, to je bilo onako baš teško gledati. I ono pismo da je se odrešla, to je tako sve bilo jako da. I to nije moglo da utiče dobro na nju. Ona je mlada devojka koja je... Ono, prvo, nesigurno u svoju seksualnost. Mi na Balkanu imamo tu jednu jako pogrešnu sliku o tome kako uopšte prići osobi i razgovarati sa osobom koja vam je član porodice koja nije sigurna u svoju seksualnost. I to je baš jedan naš balkanski sindrom koji mi smo edukovani prosto za to. Naš obrazovni sistem nas nije uveo u to da mi znamo kako se ponašati. Prvo, većina ljudi ne zna da je homoseksualizam urođen. To se dešava u genetici, cepanje hromozoma. Iz toga ne smemo da osuđujemo ljude koji su gej ili bi. To je kao da osuđujete nekoga koji ima Downov sindrom. Apsolutno, to su stvari koje ne smemo što se dovode u pitanje. Zato je homofobija najužasnija stvar. Anđelini roditelji su ljudi koji toga nisu svesni. Druga stvar, sigurno im nije bilo prijatno da prvi put vide njihovu ćerku kako ulazi u odnos sa osobom istog pola na televiziji pred tako velikim auditorijumom. Tako da ja i njih s jedne strane razumem, s druge strane njihova reakcija je bila užasna. A sa treće strane imamo Bojanu koja je videla koliko je Anđela u stvari se zaljubila i ona je to i takako koristila negde manipulativno da ona nju postavi na svoje mesto. I mislim da to uopšte nije bilo u redu sa njene strane. Bojana je jedna rigidna ličnost, vrlo autoritarna. Ne mislim da je imala lošu dušu daleko od toga, ali mislim da je vrlo autoritarna. Odakle to potiče, to ne mogu da znam jer ne znam isto ništa o Bojani. Stvarno nisam ni istraživala, niti poznajem ikoga koja zna. Bojanu sam videla prvi put kao i Anđelu u realitiju. I mislim da isto kombinacija njihove dve ličnosti, s jedne strane Anđela koja je jako infantilna, koja je nesnađena prosto, ona je u jednoj konfuziji konstantnoj, ona je kao jedno dete koje je potpuno izgubljeno i Bojana koja je s druge strane rigidna, koja ima samopouzdanje, koja je vrlo svesna šta hoće i šta neće. Tu je i bilo i manipulacije i uticaja porodica, tako da je to jedna jako, jako, jako teška priča koja... Mislim da, pošto je fatalna, mislim da se fatalno samo može i završiti. Uf, to je baš teška priča, upravo si. Evo, moram da te pitam ponaosob za ostavljenu maturu koja je nekako tu ispala žrtva. Da li ona jeste žrtva, da li nije? Pa po meni matura jeste žrtva. Zato što je matura neko ko je ušao u taj odnos sa Nitom i u brak zapravo svojim celim bićem i svojim srcem. Matura je neko ko je jako srčan. A možemo da kažemo za nju bilo šta, ali da je ne emotivna ne možemo. Ona je vrlo emotivna žena koja u svaki svoj odnos do sada je stvarno ulazila onako celim svojim bićem, celim svojim srcem i apsolutno kod nje ne bih rekla da postoji bilo kakva iznimka u emocijama, da možemo da kažemo, e pa ona je sad neiskrena. Ja to stvarno mislim, kad su partnerski odnosi u pitanju, da matura nije ni malo neiskrena. S druge strane, matura je doživala to što je doživala i mi smo mogli da imamo njenu reakciju. Sasvim je dovoljno bilo da vidimo kako je ona odreagovala prvo na one poruke sa onom devojkom s kojom se Anita dopisivala. Meni je bilo tužno to da gledam. Ona je imala bukvalno ono, to su napadi, to nisu ni napadi panike, to su nervni slomovi koje ona doživljavala. To ne može da odglumi ni holivudski glumac. Tako da u tom slučaju ona svakako jeste žrtva. S druge strane, ona je više puta naglasila da je nju Anđelo izdao kao prijatelj, jer ona i Anđelo su se družili, koliko sam shvatila ranije. I sada ti posle samo mjesec dana od njihovog razlaza ili već koliko je prošlo, ulaziš u vezu sa njenom bivšom ženom. Mislim, to su stvari koje su onako teške, ljudski su teške. Sad, da li je žrtva, nije žrtva, to je onako već individualno kako ćemo mi to doživjeti, ali svakako da je teško, sigurno je teško. Moram pitati i za Kuličke, odnosno za Miljanu. Nekako da čujemo i tu šta imaš da nam kažeš. Da. Verujem da ima tu dosta toga. Mada meni se čini da se ona malo popravila iz sezona u sezonu. Jeste, Miljana je Miljana. Kao što je Maja Maja, tako je Miljana Miljana. I tu više je sada komentarisana na nekih dijagnoza, terapija. Mislim da je sada to već bi bilo ono bespotrebno zato što smo to već razglabali sve ove godine unazad. I nekako Miljana je Miljana. I da Miljana nije takva kakva jeste,
prosto reality ne bi bio reality, jer ona je uvek tako po meni koja obeleži svaku sezonu realitija. Kad gledamo posle realitija sve one stranice sa onim mimovima, to je 99% je Miljana i to je prosto, ona je postala jedan zaštitni znak, ona je postala maskota svakog realitija u kojem je bila i nekako Miljana jeste, to si dobro primetila, ona jeste dosta stabilnija sada. I mislim da je jako dobro uticalo na njeno samopouzdanje, što je dovela, kako ona kaže, liniju do savršenstva. Yes. Mislim da je to jako dobro uticalo na njeno samopouzdanje. Mi često nismo svesni koliko je u stvari ta naša slika o sebi bitna i za naše mentalno zdravlje. I iz toga Miljana je toliko to želela i pokušavala i trudila se. Evo, došla je do toga i mislim da je to dosta stabilizovalo njeno raspoloženje. Evo, za kraj moram te pitati za Milenu Kačavendu, osobu koja je na neki način bila spoljašnji čovek u realitiju, Zanu Čurčić, da. Posle se ispostavilo da, iako je govorila da neće prihvatiti poziv, ipak eto je da. Našla se u ovoj sezoni, pa... Pa ona je interesantna meni uvek bila. Mislim da je jako inteligentna žena, mislim da je onako žena koja je prošla baš dosta toga u životu, i, ali opet mislim da u realitiju nije baš nešto preterano ona tu isplivala koliko bi mogla. Očekivali smo mnogo više. Očekivali smo ulazak njeni najavljen kao da ulazi, pa ja ne znam ko, znači bila je jako interesantna. Međutim, nekako brzo je to prestalo da se ispoljava. Ja verujem da je i nju to umorilo. Ona je žena koja ipak je tamo bila među starijima i nju su te neke drame koje su dešavale i ljubavne i prijateljske, ovakve, onakve. Mislim da nju to jako brzo umorilo, da ona nije htjela tu previše da se meša. Ali da je mogla da pokaže više, mogla je. Ona je jedna pragmatična žena koja svakom svojom izjavom može da saseče svakoga u korenu. Žena koja je bez dlake na jeziku i mislim da ona kada bi bio možda malo drugačiji format realitija i malo možda drugačija ono konstelacija učesnika, mislim da bi se tu ona onako dosta interesantnije pokazala. Evo, ja molim da te pitam za kraj, od svih ovih persona o kojima smo razgovarali, kome je najviše potrebna stručna pomoć? Pa šta? Definitivno. Znači, čak ni Miljana, čak ni neko drugi, nego šta? Pa, znaš kako, u svakom pacijentu ti imaš određeni limit dokle možeš da radiš. I sada, kada taj neko toliko odbija terapiju ili prosto tu je negdje došao do tog nekog platoa lečenja, mislim lečenja, isceljenja, tu ti dalje više kao stručnjak ne možeš baš previše. A Ša nije ni počeo da radi na sebi, tako da mislim da je on materijal zaista za nas. Da li bi ti mogla se uhvatiš u koštac sa tom terapijom? Sigurno. To bi mi bilo jako veliki izazov. Ja najviše na svetu volim izazovne pacijente. Sjajno. Evo, Ša, ako gledaš, divna stručna osoba sedi preko puta mene, pa se ja. Eto, hvala ti puno na ovom divnom razgovoru, jako zanimljivom kao i uvek. I hvala ti što si se odazvala našem pozivu. Hvala i tebi na pozivu i uvek sam raspoložena da dođem kod vas.